Dobar dan svima, dobrodošli u najnoviju epizodu podcasta Čitanje uz Tanane. Danas mi je u gostima jedan divan pisac, pesnik i urednik Danilo Lučić. Danilo, hvala ti puno što si došao. Ćao Jelisaveta, hvala ti na pozivu. Autor si više stvari, pa ću ja odmah da se ogradim i u startu da kažem da ćemo krenuti od tvoje poezije, pre svega od tvoje posljednje zbirke Šrapneli, koju nekako, strukturiraš je u 3 celine i prva, ova celina se zove Rešetke, vrlo eksplicitno kaže na samom početku. I u toj celini si se dotakao jedne teme na jedan vrlo zanimljiv način, a to je bila jedna definicija slobode. Ne nešto što možeš, već ne morati. Tako si definisao, to mi je jako bilo zanimljivo. I da li ti se čini da baš zbog ovoga što danas živimo i čemu prisustvujemo nekako jeste najveća privilegija u stvari da neke stvari ne moraš da radiš. Ako vidimo da su mnogi ljudi, ajde kažemo, na neki način prisiljeni, da je onda zapravo privilegija ne morati. Pa da, jeste, apsolutno. Mislim, rekao bih samo na početku da sam čitao tu jednu knjigu filozofa Isaije Berlina koja se zove 4 ogleda o slobodi. On je, čini mi se, bio rusko-britanski filozof i on se u cijeloj toj knjizi svojoj upravo bavio tim konceptom slobode, govoreći onda o pozitivnoj i negativnoj slobodi u smislu da postoji sloboda koja meni garantuje pravo da mogu da radim ono što želim, ali takođe postoji neka moja sloboda da ne moram da pristajem na stvari na koje ne želim, da ne moram da radim stvari koje ne želim. A mislim, tu bih se složio potpuno sa tobom i s tvojim pitanjem koje je odlično, a to je... Nadovezujem se na Milija Đukića koji je takođe pohvalio tvoje pitanje, s čim se isto slažem. Ali mi definitivno smo svedoci toga da danas živimo u nekom vremenu u kome ne samo da je upitan koncept slobode, već je upitno i da li sloboda kao takva uopšte postoji, jer mi se čini da mi zapravo živimo u prividu nekom slobode. Da izgleda kao da imamo mogućnost slobode, da možemo da izaberemo ovo ili ono, da živimo svoj život ovako ili onako, ali na kraju ja mislim da je na kraju poenta priča o tome što je kapitalizam nekako uspeo da ograniči taj izbor i sa tim veoma malim, suženim izborom da nam da privid da mi nešto biramo. Banalan primer. Mi imamo utisak da možemo da biramo gde ćemo da živimo, kako ćemo da živimo. Međutim, zapravo mi ne možemo da živimo bez kredita, mi ne možemo da živimo u nekoj vrsti dužničkog ropstva. To nije naša sloboda. Ali sa druge strane, mislim da pokušavamo da kao ubedimo sami sebe i da verujemo da sloboda postoji, da su naši izbori slobodni, zapravo algoritmovi, zapravo mediji, zapravo marketing i tako dalje. Mislim da u velikoj meri, mimo naše svesti, je ta naša sloboda uskraćena i veoma ograničena. A kako onda ti danas, šta je za tebe onda danas? Mislim, sad ovo jeste opšte mesto pitanje, tako da ajde da ga nekako suzimo. Ali kako ti onda danas promatraš tu istu slobodu i kako se ona osvaja? I ako uzmemo i na nivou materijalnog i ako uzmemo na nivou kulturološkog danas, kako onda, šta je za mene ili za tebe sloboda? Pa u mom ličnom slučaju prvi put sam kao doveo u pitanje svoj koncept slobode kada sam odlučio jednostavno da želim da budem freelancer, da budem ono što se drugačije u teoriji naziva prekarni radnik. I tada sam takođe shvatio da je neminovno u današnje vreme da sa svakim našim izborom, koji opet kažem prividno, idu posledice, ide veliki rizik. Ali opet radi se o tome da li smo spremni da platimo i cenu te slobode koju želimo da živimo. I onda... Ne znam, jednostavno samo sam shvatio da je ta sloboda toliko dragocena i da toliko dovodi stvari u pitanje i da toliko mora da se žrtvuje za nju, ali da je sa druge strane ona veoma vredna. Pitanje sad materijalne slobode, to je neke naše slobode u materijalnim okolnostima je takođe jedno veoma teško pitanje. Recimo, imam neki utisak da kada ono što možemo svi sad da vidimo i što daje neku informaciju o vremenu u kome živimo je da na rafovima naših marketa, samoposlugu i tako dalje su uvek prazni oni rafovi proizvoda koji su na popustu.
Moja ideja je da na taj način se kontroliše naša kupovina. To jeste, popustima i sniženim cenama i diskauntima se zapravo kontroliše šta kupujemo i koliko kupujemo. Da li je to naša sloboda? Da li sam ja otišao tamo s ubeđenjem da sam ja jednostavno iz svoje čiste slobode i svoje čiste slobodne volje odlučio da ću nešto da kupim ili neću? Nisam siguran više da je to tako. Sa jedne strane. Sa druge strane, opet ta neka naša duhovna sloboda ili sloboda u nekom kulturološkom smislu je u velikoj meri opterećena, zatrpana i zasenčena neverovatnom proizvodnjom i kulturnog sadržaja. I to možemo da vidimo i na knjigama, možemo da vidimo na filmovima, možemo da vidimo na serijama. Da mi opet imamo jednu slobodu da možemo da biramo sadržaj koji želimo da konzumiramo, međutim, toliko smo zatrpani tim sadržajem, da shvatamo da mi nemamo toliko te slobode, da nam je onda potrebno nešto što će nas usmeriti, nešto što će nam biti vodič, nešto što će nam biti nekakav orijentir, dati nam neki kompas u celom tom sadržaju, u svoj toj masovnoj proizvodnji sadržaja, da bi mogli da nađemo ono što za nas odgovara. Kao što kada odemo na Instagram, krenemo da scrollamo, veoma brzo shvatimo da smo uhvaćeni u neki algoritam i da taj algoritam nama nudi taj sadržaj. Da li mi onda zapravo tim scrollovanjem manifestujemo neku svoju slobodu? Opet nisam siguran. Pa ne, dati nam je privid slobode izbora, ali paralelno s time mi se čini da su ukinuti alati koji bi mi pomogli da te iste izbore napravim. Dakle, to je bilo kao izaberi koju ćeš, ne znam, vakcinu, pa kojim alatima konkretno ja, koja sam završila društveni smer, mogu da kažem ova je dobra ili ne. Mislim, znaš... Tako je, samo da navedem jedan primjer, slušao sam Christophera Hitchensa kako priča o tome, Richard Dawkins, je pričao o tome kako je to pitanje vakcine koju ja treba da primim, pitanje koje nije namenjeno meni. Ja ne treba da budem onaj koji treba da donosi odluku u tome, nego to treba da donosi neko u vladi, neko u vlasti, neko iz politike koji zapravo posjeduju te alate o kojima ti govoriš. A zašto ja to čekam od njih? Zato što ja od poreza njih plaćam da oni budu taj moj alat, da oni donesu najbolju odluku u mom interesu. Opet, znam da se ponavljam, da li je to zaista tako, nisam siguran. Okej, hajde da pročitamo onda, moram odmah da prokomentarišem da si malo zakomplikovao čitalačko iskustvo ovom zbirkom. Hvala ti na tome. Guilty as charged. Da, tako da pročitaj stranicu 11 i 21, koja ne piše da je stranica 11 i 21, ali ja sam ti tu označila. Ponekad dođu dani prosuti i suvi. Sve se ukuči kao mrak. Ne vrebuju me zveri, niti ja sam. Nemam šta da kažem pod kapom nebeskom. Lepo mi bude samo kad jedem i kad se češkam. Čudno je kako tek u tišini sve stvari dolaze k tebi. Zapravo je najlepše na svetu čuti kako si živ, istovremen sa smehom deteta i kliktanjem poklopca zipa upaljača. Takav mogu biti bezbrižno mrtav, sa osmehom od maslinovog ulja. Nacrtaš savršen krug grančicom u pesku. Talas ga obriše. Nacrtaš opet savršen krug grančicom u pesku. Što da ne? A i zašto bih morao da artikulišem kad mogu da gledam neku ženu kako plete? Sloboda ne znači moći i smeti, nego ne morati. Ja sam samo statista praznine, zadovoljan svojom platom. Šta ako je tamo gore u dubini zapravo prazno? Ko će tada poslednji da se smeje, kao ludno brašno? Sunce zalazi i ja se smeškam. Ovaj dan se pretvorio u ogroman želudac. Naslov. Objekat za letenje zamrznut u nečemu. Krug pod opsadom kocke. Telo od soli koje ližemo uspomenama. Vrtlog u vrtlogu. Grozno. Sloboda žulja i širi se kao alergija kožom. Izlomljene stranice knjige puštene unazad. Svršene pripreme za eksperimentalnu pobunu. Konstantno sladak jezik. Nigde ni trunke azurne. Čarnojević navlači bele rukavice. Gde je život? U čekanju. U čekanju. Sad kad smo već kod slobode, moram primetiti i tvoj vrlo jasno izražen kritički stav, kako politički, tako i usko nekako povezan sa tvojom strukom, izdavaštvom, problemima izdavača i tako dalje. I naravno, s jedne strane to deluje kao, to zvuči kao jedan potpuno zdrav razum, jel te? Logično je, ti si misleće biće, imaš određeni stav. Međutim, ako primetimo neke druge ljude koji takve iste ili slične stavove nemaju, znači ne morate isto misliti, ali ajde da kažem morate misliti i govoriti. Zašto misliš da je to tako i da li misliš da upravo nekako ohrabrivanje za osvajanje te slobode leži u čitanju i u govoru i u toj borbi i izražavanju kritičkog stava kako kroz pisanje, tako i kroz govor?
Mislim da tu ima više pitanja, pa ću da krenem po redu. Sam više slojna ličnost. Da, ali hajde da krenem sa odgovorom upravo do ove moje zbirke šapneli. Mislim da je jedna od tema kojom se tu bavi upravo ta sloboda u jeziku. I da li ona postoji, i ako postoji kakva je, ako ne postoji, zašto ne postoji. Ja mislim da je jezik jedno veoma moćno ideološko oružje i da u njemu samom se nalaze mehanizmi koji mogu da prosto oblikuju, kontrolišu i usmeravaju naše misli. I postoji jedan esej Georgea Orwella u kome se on bio svrnuo na stvari kao što su fraze, poštapalice, okoštali, izrazi i tome slično. I on je rekao da su oni jako opasni zato što oni vrše mišljenje umesto nas. Kada mi izgovaramo neke fraze, kada izgovaramo neke stvari za koje smatramo da su opšte poznate istine ili objektivne istine, zapravo postoji mogućnost da to ne mislimo mi, da to jezik zapravo misli umesto nas. I to nije ništa novo. Ja sam samo pokušao poezijom to da iskažem, a to je zapravo jedna misao koja postoji u teoriji, već duže vreme, i ceo 20. vek, i književnost i umetnost je protkana time. Da li mi zaista možemo, kako bih rekao, mirne duše da prepustimo jeziku to da je on slobodan, da mi njime manipulišemo, da je on samo naš benevolentni alat koji mi koristimo u komunikaciji i sporazumevanju sa svetom. Pitanje o našim stavovima naspram suprotstavljenih stavova, mislim da je u velikoj meri takođe određeno onime što se zove eho odaje, echo chambers, što se kaže na engleskom, gde mi i u komunikaciji i na društvenim mrežama pogotovo, zapravo mislim da smo nekako osuđeni na svoj bubble, ono što se kaže. Da na neki način mi zapravo samo izbacujemo misli, ideje i stvari koje se odbijaju u zidove i stavove druge koji su identični nama. Ali ne znam koliko znamo šta postoji van tog babla. To jest kako izgleda u drugim bablovima, kakvi su ti drugi stavovi drugih ljudi. I sada ja naravno mogu da pričam o tome kako mislim da su moji stavovi ispravni, što ti kažeš zdravorazumski i tako dalje, ali jedna zdrava doza sumnje, jedna zdrava doza skepse prema svakom našem stavu ili prema svakom našem vrednostnom sistemu, mislim da je zdrava. Ne mora da znači da ćemo obavezno mi to da promenimo, ali mislim da taj početak sumnje mora da bude nešto što je prisutno u nama i kao pogled na svet i kao političko opredeljenje, kao naša ideologija, ako smo religiozni. Kako smo religiozni, da li sa tom sumnjom ili smo religiozni u dogmatskom smislu, da li smo politični u apolitičnom smislu ili smo u dogmatskom smislu ili smo u nekom revolucionarnom smislu. Tako da mislim da generalno, moj utisak je da je nekako kapitalizam, kapitalistički način masovne proizvodnje prodru u sve, pa čak i u neke duhovne sfere. Mislim da se i mišljenje proizvodi na kapitalistički način. Mislim da se politički život reprodukuje na kapitalistički način. A šta to podrazumeva? Pa kapitalizam je pokazao vremenom, pogotovo u 20. veku, jednu neverovatnu sposobnost, a to je da u sebe apsorbuje bukvalno sve, čak i stvari koje su napravljene da rade protiv njega. Moj jedan omiljeni teoretičara, Mark Fisher, je recimo to dokazivao na primjeru Nirvane i MTV-a. Kaže, kapitalizam je pobedio muzičku industriju u jednom trenutku kada je bunt protiv MTV-a postao deo imidža MTV-a. I prva žrtva toga je bila Nirvana i Kurt Cobain. Dakle, i on kada se i bunio protiv MTV-a, kada je urlao, psovao, lomio instrumente, odbijao da se pojavi na dodelama, ceremonijama i tako dalje, to i dalje kapitalizam uspeo da apsorbuje i da ispostavi kao nešto što funkcioniše u njemu u korist. Na taj način mislim da je politika postala element, kako bih rekao, politika je postala mehanizam za servisiranje potreba krupnog kapitala. I onda je potpuno logično danas kada pričamo, kada kažemo pa nema više državnika, nema ko da vodi državu, nema ko da osmisli, oblikuje i uspostavi neki novi državni poredak ili neki ispravan državni... Naravno da nema, zato što kapitalizam je zauzeo to mesto. Politika je tu samo jednostavno da obezbedi da kapitalizam funkcioniše, da može da se proizvodi, da može da se beskonačno stvara, ali zapravo on će uspeti sve to da sabije, da, kako bih rekao, metaboliše, što kaže Fisher, i da na kraju izbaci šta drugo nego proizvod za nas. Pa dobro, da, samo je kod nas ovde uz taj kapitalizam imamo jednu stvar, a to je da nema smenjivosti. I da, evo, čak i u najgorem scenariju neko opstaje taj mehanizam, neki sadržava, ali neka bude smenjiv. A negde nam to fali. A znaš zašto? Zato što ne postoje institucije. Ti ne možeš... Ja mislim da je ta nesmenjivost političkih struktura kod nas proizvod toga što mi zapravo nikad nismo radili na razvijenju institucija. I sistema i ideje, nego samo građenju kulta ličnosti. Apsolutno, da. I sada vidimo
povodom svih ovih tragičnih događaja koji su se dogodili, ljudi govore o tome da je sistem zakazao. Nije zakazao, ne postoji. Nema ga, nije imalo šta da zakaže, zato što je on potpuno razbijen i čini mi se da svaki novi neki politički period u našoj skorašnjoj istoriji, kako je ili pokušao ili eventualno krenuo da stvori neku vrstu institucije sistema, to je jako brzo bilo ugušeno i nestalo. Ali ti ne možeš, ako nemaš institucije, ako nemaš sistem, ti onda si jednostavno osuđen na tu nesmenjivost. Ti si osuđen na jednu autoritarnu vlast, jer ona je država, jer ona je sve ono što treba da obezbedi neku koheziju stvarnosti. A kakva je ta kohezija, koja je cena toga i kakve žrtve ona proizvodi, mislim da ubrzano viđamo u poslednje vreme. Pročitaj stranica 30. Dok smo još na slobodi. Feromonosintaksičke abrevijacije. Da, mučio sam čitaoca. Napomena. Obavezno popuniti. Ko je naučio sunce da pulsira? Ko je naučio svemir da se nadima? Uz račune stižu čestitke i vaučeri za insulin. Kultura mora da predstavlja zajednički front. Ni sa kim mi se ne pleše. Iza počinje špica dnevnika. Lebde nad hramom mirisi orangutana. Pred baroknim stubovima Bečke katedrale ljubila sam Srbina. Ločemo žaljenje. Sedenje na zemlji je boravak na utrobi. Sve što ste do sada ovde pročitali, posledica je nasilja. Pomenuo si i u ovoj pesmi temu nasilja, međutim u zbirci beleški o mekom tkivu koja je izašla pre više od 10 godina, takođe ima teme nasilja u društvu i društvenog nemora koje nas je nekako kao virus zahvatio. I s obzirom na okolnosti, definitivno smo svedoci da se kultura nasilja, nije promenila, dapače. Šta misliš, kakvi nas sve koraci dele do toga da tu kulturu nasilja nekako, ako ne možemo da je potpuno iskorenimo, makar da je umanjimo? Malo pre si pomenuo institucije. Evo, možemo... Znaš šta, ja imam utisak samo da me više zapravo plaši pitanje koliko koraka nas deli od toga da saniramo nasilje i da nekako probamo da promenimo tu našu društvenu stvarnost, prosto da se neke stvari više nikada ne bi dogodile, ali jedna definitivno od tih stvari naravno je institucija. Znaš šta, ja stvarno verujem u državu. Ne kažem u ovu državu koja je, kao što smo konstatovali, bez sistema i bez institucija, ali verujem prosto u koncept države. Mislim da to je jedna od najvećih tekovina ljudske civilizacije. Dakle, republika, javna stvar u svom korenu reči. I prosto ti mehanizmi postoje. Mi znamo za njih. Znamo iz istorije, znamo iz teorije. Nikad se više piše o tome, nikad se više polemiše o tome, nikad više tribina i tako dalje. Međutim, šta fali u svemu tome? Pa politička volja. Neko prosto mora da sedne i da se pomiri sa gubitkom glasova, mora da se pomiri sa padom rejtinga i da donese neke bolne promene, neke rezove u društvu koji će verovatno biti nepovoljni za ljude koji stoje iza njih i da stvari počnu da se menjaju. Sad, čini mi se da je i srećna i nesrećna okolnost u tome što mislim da se bližimo u trenutku kada će to postati prosto neizbešno, da se bližimo u trenutku u kome više neće postojati nikakva alternativa, da više ništa neće moći da zamaskira situaciju u kojoj se nalazimo i da se razumemo, ne samo mi, cela zapadna Evropa, cela zapadna prosto civilizacija, vidimo da je u velikoj krizi. S druge strane, ne verujem da je na istoku nešto naročito bolje. Drugim rečima, da rezimiram, čovečanstvo se nalazi pred jednom velikom krizom. I to možda možemo da vidimo i po tim velikim ekonomskim krizama koje se događaju sve češće. Još je Marks pokušao proročki da objasni ljudima da će kapitalizam neminovno jednom naići na tako veliku krizu koju više neće moći da savlada, neće moći da izađe iz nje. Sada, tu se nadovezujemo na jednu sledeću misao Frederika Jamesona koja kaže mnogo je lakše zamisliti kraj sveta nego kraj kapitalizma. I ja mislim da je to jedno veliko pitanje na koje moramo da se zamislimo, jer možda ne mi, možda ne naredna generacija, ali jedna od generacija koja dolazi mislim da će se suočiti sa tim pitanjem. Jer mi nemamo ideju šta može da postoji umesto toga. Čak i komunistički projekti u toku 20. veka, ono što se naziva evropski komunizam iz 60. 70. godina i tako dalje, mislim da su i oni imali u sebi jako puno elemenata kapitalističkog društva, kapitalističkog načina proizvodnje. Što znači da ni oni nisu mogli do kraja da osmisli, ili su možda mogli da osmisle, nisu mogli do kraja da proizvedu društvenu političku stvarnost u kojoj neće postojati
element, kapitalizma. Pomenuo si političku volju, ali s druge strane, da li misliš da postoji nešto što je građanska volja? Evo, nedavno je završena serija Sablja i baš tu ima jedan dobar isječak kada kaže pa ne možemo, mislim, mi donositi stalno pogrešne odluke kao društvo, a onda kriviti nekog drugog. Ja se slažem da možemo kritički posmatrati apsolutno deo političke cele strukture volje i tako dalje, ali s druge strane, ipak smo i mi činioci te iste situacije kao društvo i šta onda mi treba da menjamo kod nas? Znači, svako mora nešto pomalo da uradi. Ne može samo ovo da se menja, mi svi da ostanemo isti. Šta je ono što sa društvene strane, građanske, eto tako da kažemo, mora da se promeni? Čoveče, baš postavljaš laka pitanja sa jednostavnim odgovorima. Ako si gledala tu seriju, ja sam je gledao, znaš da svaka epizoda počinje sa flashbackom na Zorana Đinđića koji se suočava sa jednim od velikih problema koje zatekao u tom društvu. Korupcija, mafija, ratni zločinci, manjak političke volje svojih političkih saboraca ili nazovi saboraca. I onda mislim da su ti uvodi u svaku od tih epizoda veoma dobre da nas podsete da čovek koji je prosto bio spreman da da život da bi promenio stvari u skladu sa onim kako on veruje da treba da izgleda savremeno srpsko društvo, prosto vidimo da je obstrukcija postojala na svakom ćošku. A onda treba se izboriti sa time, pa se onda treba nekako izboriti sa time kako komunicirati sa ljudima, kako im nešto objasniti. Ja iskreno odgovor na to pitanje ne znam. Znam nešto drugo. Što sam primetio kada sam odlazio, bio sam 3 ili 4 puta u Norveškoj, jednom sam se zadesio tamo kada su bili lokalni izbori. I nešto sam primetio kod njihovih glasača. Jako su razmaženi. I mislim da je to jedna od najboljih stvari koje može da ima glasačko telo. Da budu veoma razmaženi, da imaju veoma visoka očekivanja i da veoma vode računa da li su predizborno obećanja ispunjena. Jer jednostavno norveški glasač prvo nije, kako bih rekao, nije strasno vezan za jednu političku opciju. Ukoliko se pojavi na političkoj sceni neko drugi komu više odgovara, on će biti kupljen i promenit će svoje glasačke odluke. Ali oni jasno govore šta ćeš da mi ponudiš ti kao političar. Šta će se dogoditi kada ti dođeš na vrat? Šta ću ja imati od toga? Zadovolji me. Ispuni moje želje. Brini se o mojim potrebama. Zbog čega? Pa zašto te plaćam? Zašto si ti moj rad? Ja sam tvoj šef. Ja tebe plaćam da radiš stvari u mom najboljem interesu. Tako da, nakon toga sam počeo sebi da postavljam pitanje kako učiniti naše ovde domaće glasače veoma razmaženim i sa veoma visokim očekivanjima od političara. A zapravo onda kada vidiš šta se događa je jedna, da se vratim na Orwella, da postoji jedna fraza koja se, čini mi se, lepi za svakog političkog lidera ovde u poslednjih 30, a možda i više godina, a to je ćuti, on krade, ali makar i daje. Ovi drugi nisu ništa davali. I onda ti shvatiš da svaki novi političar nekako ni ne mora da radi na svom alibiju. Narod smisli alibi za njega. Ma ne, on krade, ali pusti. Makar i daje. Imamo ovo, imamo ono. Tako da mislim da je, ajde opet vratit ću se na kratko samo na kapitalizam, mislim da je u 20. i 21. veku se dogodilo nešto jako zanimljivo. Čudno je govoriti o kapitalizmu kao da ima svet, mislim, to nije čovek, to nije kao organizam, to je samo sistem proizvodnje i društveno-političkih odnosa. Ali čini mi se da je shvatio da je ipak dovoljno pružiti čoveku malo. Malo bolja polovna kola, jedno letovanje, s vremena vreme neko zimovanje, par nekih tako puteva po inostranstvu, možda neki kredit, tako dalje. Dovoljno da čovek se uplaši da rizikuje da izgubi to malo što ima. I mislim da je to sadržano u ovoj frazi koju govorim. Neka, ali ovo je makar nešto daje. Makar nešto ima. Da. A pritom ovaj je gomila njih. Sada bih te zamolila da pročitaš pesmu koja zove Sinhronicitet. Hoću. Reč koja se baš često pominje sad u popularnoj Da. Sinhronicitet, ovo je pesma koja me inspirisala kada se pre, boga mi, 10-15 godina dogodila ona strašna katastrofa sa tsunamijem u Japanu. Na Terazijama nervozni mladić u troli u najvećoj gužvi neočekivano udari starca na vratima pesnicom u nos, jer mu je ovaj smetao pri hitnom izlasku. Starac izvadi belu pamučnu maramicu na koju neprimetno kane kap krvi i samo se čvršće uhvati za šipku. A do tada 3 meseca su spasioci tražili 75-godišnjeg Kunija Šigu
koji u okolini Fukushime ostao bez hrane, u ruševinama svog stana, slab i uplašen, kad mu je tsunami stigao do kućnog praga. Novinar je pitao za malo hrane i da li znaju gde mu je nestala supruga. Sada da pređemo na jednu drugu temu. Na jedan vrlo duhovit način u zbirci Šrapneli tvoj junak ili ti, ne znam kako se deklarišeš u ovoj zbirci, nekako preispituje talenat, generalno identitet, upoređuje ga sa ocem, dedom, nasleđenim i tako dalje. I sviđa mi se kako si rešio, kako si dao odgovor na to. Sad, iako si negde rekao da je, negde sam pročitala su zapravo da je Meko tkivo više zbirka pitanja identiteta koje si preispitivao, ne mogu da ne primetim da je ima i ovde. Sada, da li je to negde tema koja će tebi biti uvek zanimljiva ili kako se uopšte ti nosiš sa tim krizama identiteta kroz koje neminovno prolazimo i da li je možda ključ svega toga da u tom zapravo kada sazrevamo da naučimo da nekako prihvatimo sebe i da onda naš identitet nema krizu nego ima prihvatanje? Pa ja mislim da je to, da, slažem se s tobom, mislim da je to jedna velika životna mudrost, da dođemo do jednog trenutka, do spoznaje da je možda vreme da počnemo da prihvatamo neke stvari i kao što je moja psihoterapeutkinja meni rekla, kad sam ja pitao, pa dobro, kako se prihvataju te mračne, ti delovi naše ličnosti koje doživljavamo kao nemoralnim i ne baš najsvetlijim, ona kaže, pa tako što i zagrliš, ideš zajedno sa njima i kažeš, to nije okej, ja sve razumem, ali ti si deo mene, ti si deo mog identiteta. To je jedna filozofija do koje ja nisam stigao, ja nisam uspeo to da realizujem. Ne znam, u ovim mojim zbirkama, naravno, mislim, čovjek, čini mi se da kada se baviš književnošću, neminovno je da se baviš i politikom i identitetima. I da je velika zabluda verovati da postoji književnost koja je lišena toga. U kojoj nema politike, u kojoj nema ideologije, u kojoj nema postavljanja pitanja u vezi sa identitetima. Kristijan Olah je pisao jedan prikaz te moje prve zbirke i onda je on napisao nešto na jedan... Uvideo je jednu stvar u njoj na način na koji ja nisam bio svestan. On je rekao da ja u toj zbirci bavim odnosom prema tom velikom drugom, nekoj našoj suprotnosti, nekoj našoj negaciji, nečemu što je od nas drugačije. I zapravo mislim da su u toj tenziji između te dve stvari, nas i drugog, zapravo negde razvija naš identitet. Znaš i sama, i to je veliki problem sa ovim našim zapadnobalkanskim društvima, mi se jako često identifikujemo na osnovu razlika sa drugim. Ne da se identifikujemo sa njima, nego nas pokušamo da identifikujemo prema onome kako se razlikujemo nekog drugog. Da ti odmah vidiš da je tvoj identitet zapravo uslovljen nečim drugim. Taj drugi kontroliše tvoj identitet. Jer ne daj Bože da on nešto promeni da počne da liči na mene. Ko sam onda ja? Da. A pitanje je ko sam ja, šta sam ja, koja je moja svrha, koja je moja poenta, zašto mi se događa sve što mi se događa, je pitanje na koje književnost pokušava da da odgovor od svojih samih početaka. Od lajka, da. Naravno, od antičke drame. I šta je onda tu nastalo kao jedan, kako bih rekao, književni mehanizam da se ta stvar makar ublaži, ako ne može da se reši, pa katarza. Čitajući antičke drame vidimo da se tu zapravo radi o pokušaju da se pročiste ti neki afekti koji nastaju u društvu. Jer svaka antička drama zapravo se bavi nekim određenim problemom u društvu koji je nastao tad ili u bliskoj, daljoj prošlosti, nije nebitno. Tako da jednostavno, kažem opet, to pitanje identiteta, šta se sa nama događa, kako se mi menjamo, i ono što je možda još i važnije od toga, usled čega se menjamo, šta izaziva te naše promene, je, mislim, jedno veoma široko polje sa gomilom otvorenih pitanja koje ne treba shvatiti kao pretnju, opasnost i neprijatnost, nego kao izazov. Ja ga nekako tako doživljavam, ali opet da se vratim negde na tvoje pitanje, mislim da ukoliko ne dođemo do te spoznaje da u jednom trenutku moramo počnemo da prihvatamo neke stvari, kako prolaze godine, jeli? Meni dalje nazivaju mladim pesnikom, čitavu moju generaciju, imamo 40 plus godina, svi. Neumesno. Apsolutno. I pritom izazivaju identitetsku krizu. Ko sam ja? Jesam ja sad mladi pesnik srednje generacije, šta sam? Šta ovaj mladi pesnik treba sada piše, kako je? Ma da, čoveče, okačio sam skoro na Facebook paralelno fotografije iz mojih ličnih karti pre 10 godina i ovo novo, jesi videla? Da, pa ljudi ne mogu da veruju, kao ne bi ti se javio na ulici, znaš. Tako, ali super mi je bilo kad sam te dve stvari uporedio, zato što, to je moj život. Ja gledam sebe na tim fotografijama sa razmakom od 10 godina i postavljam pitanje o identitetu tog čoveka, jer deluju kao dve različite osobe. Kada probam da se vratim u taj trenutak, ili kao što si ti rekla, zbirka izašla 50 godina, ja u tom trenutku kako razmišljam, šta ja verujem da je moj identitet, šta ja verujem da su moje osobine, šta ja verujem da su moji sistemi vrednosti,
čoveče, to je otišlo u dođevo. Hajde da pročitaj, to je na 14. strani. Iz... Ne, iz šapnela. Otac je od mene bio bolji pesnik. Njegov otac bio je od mene bolji pripovedač. Zašto su se okomili? U tekstu zaplet od kompozicionih elemenata. Taman pomislim da znam šta je strah, kad mi bude jasno da nisam shvatio i da ne znam šta je. Šta može biti u srži spisateljskog povlačenja? Licemerno podvizništvo, samo da ne moraš biti omasovljen, da držiš nečije leđe u svojim dlanovima, da priznaš da ti što ne pripada, da kupiš najlepše čarape. Šta ako moji redovi prestanu da me zadovoljavaju, baš tu gde se ti držiš za ovaj mlohavi početak? Zamisli sada da je to aura pred migrenu, sva ta tamno smeđa sumnja od koje bih zaurlao. I nije to tragično. Niti treba strahovito tugovati, propiti se, prokurvati, upropastiti se, sliniti zbog ukletog rođenja. Ne, ništa od toga. Samo jednostavno, to što radiš je loše, brate. Jebika. Pre par godina učestvovao si zajedno sa još nekoliko autora i autorki u jednom projektu Bukinom, gde ste vodili dnevnik. Međutim, kako sam razumela iz čitanja istog tog dnevnika, vi niste znali šta će se desiti u trenutku kad ste dogovorili da to pišete i dešava se korona, koju niko naravno nije očekivao. I meni je ta knjiga bila beskrajno draga, zato što nekako sam se identifikovala sa svime što ste i vi prolazili, jer je to negdje univerzalno, ali s druge strane mi je bila jako duhovita, zato što na sve muke koje sam nas našla u tom trenutku, vi ste upozorili, ja sad moram i da pišem. Pa interesuje me kako uopšte, a pritom je kao sve u formi dnevnika. Pa me interesuje kako si ti prošao kroz ceo taj projekat, koliko je tebi to pomoglo ili odmoglo u celoj toj situaciji. Znaš što se tiče pisanja dnevnika u uslovima te izolacije, i vidi sad mi stade mozak, reč je bila karantin, je jako teško. Jer ne ideš nigde, u svoja 4 zida si sa nekime kime živiš, ili ako si sam, ili sa svojim životinjama, tako dalje. I zapravo malo toga ti se događa. Sa druge strane, meni je to odgovaralo, jer, bože moj, šta ja radim, čitam knjige po ceo dan i gledam filmove, tako da mi je ta okolnost u tom nekom profesionalnom smislu mi je odgovarala, ali pisati dnevnik kada zaista nema nikakvog događaja, i čak imam jedan unus kada sam otišao kod prijatelja na ručak. Znaš, nešto smo spuštali u toku dana, nešto, da se prošetamo. Čoveče, ja sam se obukao kao da idem na dodelu Oskara. Sjećam se, pričao si kako ideš ulicom i kako si ponosan što tako lepo izgledaš. Ja otišao kod ljudi, oni u trenerkama u kuću, gledaju me kao šta ti je, čoveče, došao si kao na pastu. U smokingu. Da, u smokingu. Pa ideja je potekla od Lane Bastašić, i ono što je jako zanimljivo, ona je počela sa dnevnikom, i njen prvi, pošto smo se podelili po mesecima, svako je dobio po 2, pošto nas je bilo 6, njen je bio januar, i to je fascinantno. Ja sam to posle bio predložio, našao sam na korici Bukinog izdanja, postoji taj jedan njen unos, negde druga polovina januara, kada ona piše šta se događa u svetu, kakva je politika i tako dalje, neka previranja, nemeri, i samo kaže u jednoj kratkoj rečenici, u Kini se pojavio neki virus. Čoveče, to niko živ ne zna u tom trenutku šta će se dogoditi. I onda zapravo jednostavno kreće naš onaj ceo talas onog ludila i sve to što se događalo, a mi smo bili tako nekako skupljeni, svako je dolazio iz jedne od republika bivše Jugoslavije, i onda bilo mi je zanimljivo zato što kao da se nekako prosto neminovno se javila radnja unutar dnevnika 6-8. Mislim, dnevnici neče nemaju radnje, nemaju likove, nemaju fabulu, tako mi ne treba da imaju. Ali ti možeš da vidiš da je ta radnja zapravo skopčana bila sa koronom i s tim karantinima, jer ono što kod mene počne, nastavi se recimo kod Nikola u Crnoj Gori, onda to se zahukta, pa se nastavi kod Rumene u Makedoniji i tako dalje. Onda sad ti vidiš da ta zapravo korona kao most na Driniću, sad se pojavlja kao neki lik koji prolazi kroz sve te naše unose dnevničke, sve te meseci. Onda na kraju kada se to nekako završilo, mislim da nam je svima... Laknulo. Mislim da nam je svima naravno bilo laknulo, ali i meni je bilo jako zanimljivo da vidim zapravo kako su drugi ljudi živeli, kako su se snalazili. Mogu ti reći da oni koji su imali vikendice ili kuće na selu, mislim da je njima bilo... Najbolje. Jeste. Ovi koji su bili u stanovima, Bože me sačuvaj. Ja se samo sećam da sam se jedno veče sa devojkom i sa psima šunjao po Donjem Dorćolu kao Prle i Tih iz otpisanih. Znaš, onda kad su
ranili, totalno Da. bili nema čovječe, imaš 2 psa, imaju potrebe, mora da izađu napolje. Idemo između kola, po nekim žbunovima, ulazima, začuje se rotaljka, negde pojave se plava svetla, mi bežimo, sakrivamo, saplićemo se, otvoren šah, šta će biti, čovječe, kakva zabava. Uzbudljivo, Veoma jako uzbudljivo. filmski. Pa dobro, nakon poezije, nakon kratkih priča, šta je sledeće što pripremaš? Pripremam roman, privodim ga kraju. Jao Bože, to traje toliko dugo, pišem ga od oktobra 2023. Pa kada to izlazi onda? Pa ja se nadam da će biti sledeće godine gotovo. Osim toga, trebalo bi da izađe i moj kratkometražni film koji sam režirao, napisao scenariju, dobio sredstva na konkursu Filmskog centra Srbije. Opa, neka slavi ova kuća. Hvala. Morao sam samo, kako se zove, da pitam tamo ljudi, ali neko pročitao moj CV? Jeste vi videli da ja? Ja sam profesor srpskog jezika i književnosti. Ali, znaš šta, jednostavno, tako mi je nešto, moram stalno da menjam, moram stalno nešto da istražujem, nove medije, nove načine izražavanja, ne mogu pretredno dugo da budem u jednom, međutim, đavo mi ne da mira, paralelno sa romanom sam počeo da radim na novoj zbirci pesama, šta će biti od mene i sa mnom, Bog sveti zna, ali eto, mislim da će barem te 2 stvari sledeće godine da se pa divno, baš se radujem. Hvala. Hvala ti puno što si bio moj gost, nadam se da ti je bilo lepo. Bilo mi je jako lepo, hvala ti na teškim pitanjima, ali inspirativnim i veoma konstruktivnim i jako mi je drago da sam gost u podcastu. Hvala ti. Hvala i vama što ste ostali do kraja i ove epizode. Zapratite nas na društvenim mrežama, subscribeujte se na naš kanal zato što se uskoro vraćamo sa novim autorima. Ćao!